Dobar dan svima u ime Gradske uprave Pirot i humanitarne organizacije HELP. Koliko vidim, dobro ste informisani čim ste se u ovolikom broju odazvali i drago nam je zbog toga. To znači da imate ideje da započnete neki sopstveni biznis u čemu ćemo vam mi vrlo rado pomoći. Da biste uopšte ušli u priču oko ostvarivanja prava na ovu donaciju, morate dobro i kvalitetno da popunite ovu aplikaciju koju vam je Igor dao. Zato predlažem, pošto Igor ima dobru volju i strpljenje, da vam objasni stavku po stavku, da i vi pomognete u tome, da odslušate narednih pola sata ili sat, već koliko bude potrebno, da pažljivo slušate i na kraju možete da pitate sve što vas interesuje, da ne biste pogrešili. Dakle, samo ispravno popunjena aplikacija je prvi korak ka ostvarivanju prava na ovaj grant koji vam dodeljuje HELP u saradnji sa Gradskom upravom Pirot.